Taj razlog da ih ne bude jeste ekonomske reforme, završetak procesa privatizacije, završetak reforme u okviru naših javnih preduzeća, dakle, ono sve što smo dogovorili u okviru programa sa Svetskom bankom i MMF-om, a postoji upravo atmosfera, jedan od razloga zašto je uvek dobro da, rekao bih, refrešujete ili ponovo krenete, restartujete i pokažete da li je narod zaista za jednu ili za drugu političku opciju.